kažem? Bio pastor. Pa šta su našli da bio pastor? I šta sad, gde ćemo da spavamo mi? Šta znaš, djel? Ej, prijatelju, gde ćemo da spavamo? Pa znani gde, čekaj, gde ćemo da spavamo noća? Moj Kristmas, gde ćemo da... Šta kažeš? Moj kako vredo govu ga si imam... Šta kažeš? Kaže, ba skazen sosko spolara, a zbosko sos. A gde je to? Tu odmah nema. Ajde.